Želim najpre da vas obavestim o događajima između dve sednice. Na inicijativu Komisije za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti grada Pirota preduzete su aktivnosti na formiranju ženske odborničke mreže grada Pirota. Sve odbornice aktuelnog Saveza Skupštine grada, a ima nas 23, potpisale smo izjavu o pristupanju ženskoj odborničkoj mreži. Ovo je inicijalni korak u okupljanju oko ideje jačanja uloga žena u našoj lokalnoj samoupravi. Konstitutivna radna sednica biće zakazana u narednom periodu.